Ti ovih dana najviše vremena provodiš u studiju kod Aleksandre Kovač, sad kada ćemo biti u prilici da čujemo konačno ovaj pesmu tvoju? Pa ovako, da, pripremamo novi singl moj, pesma se zove Pogledaj me, kompletni autor je Aleksandra Kovač. Pesma će biti izvršena za nekih nedelju, dana, dve najkasnije, tako da nadam se da će vam se dopasti i da baš za ovo letnje raspoloženje. Da, kako je pesma, da li je brže, ritma, sporija? Onako nešto između, ali neću ništa da otkrivam da bude to iznenađenje. Zove se, dakle, Pogledaj me, jako interesantna, mislim da se u takvoj situaciji životno svako nekada našao, tako da će se pronaći svaku pesmu. Znači, da li je pesma o srećnoj ljubavi, tužnoj ljubavi, neuzvraćenoj? Sad, srećnoj. Srećnoj ljubavi? Da. Jer kada smo već kod ljubavi, bili smo u prilici da u jednom tabloidu čitamo i da ste vi kao srećni u ljubavi sa glumcem Bokijem Perićem, sad da li je to tačno, nije tačno? Pripremam single i single sam, tako da Boki i ja smo drugari i evo pozdravljamo ga ovom priliku. Pozdravljamo ovaj Bokija, sad da li ćete vi imati vremena da pobegnete negde kao single devojka na neki odmor? Pa hoću sigurno, samo da prvo pripremim ovaj single kako valja i onda odmor. Da ti kao single devojka, da li su muškarci dovoljno hrabri da ti priđu kada te sretnu ili se sve završava na fotografisanju i... Ha, sada, više traži da se fotografišu, ne znam zašto da me se plaša, šalim se ovim. Ne, prilaze, tako da sve okej. Okay. Ima li neko originalno udvaranje koje pamtiš? Jo, ima ih puno, stvarno, ali ne znam koje sad da izdvojim, ima ih puno. Da, sad ne bih da favorizuješ nekoga. Da li ste i dalje u kontaktu i koliko imate vremena da se družite, Mirna, Sara i ti? Pa da, družimo se, čujemo se svakodnevno i one pripremaju nove stvari i ja, tako da imamo i neka snimanja zajedno. Nismo se videli nekih nedelju dana, ali eto, prošle nedelje meni bio rođendan, pa sam se videla sa drugaricama, sa Sarom i eto, družimo se. Kako si obeležila rođendan? Pa sa prijateljima, sa najbližim drugovima.